Predsednica Milica samu sebe krišom štipa, a Mensura su optužili da je povređuje. Sinoć je u zadrugu ušla Mina Vrbaški, te je napravila pometnju u odnosu Milice Veselinović i Mensura Ajdarpašića. Mensur i Milica su izašli napolje da prošetaju, a onda je kamera snimila strašnu scenu. Podsetimo, mnogi su optuživali Mensura da je steže i da je povređuje, jer je Milica imala ogromne modrice po rukama i nogama. Sve do sada, kada je isplivao video, gde Milica navodno sama sebe povređuje, sama sebe štipa, dok priča sa Mensurom i to krišom. Fanovi Ajdarpašića su snimili ovam trenutak kada se ona hvata za podlaktice, baš na mestu gde je on drži i štipa sebe. Mnogi su optuživali Mensura da je povređuje, a on je govorio da Milica ima jako nežnu kožu i osetljivu, te da je nikad ne bi povredio. Sad posle ovog videa, sami procenite, da li Milica sma sebi to radi. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.